Osmeće koji su pratili kolegu Đuru Bilbija, Bilbiju koji radim decenijama i u Novostima i posle, osjetio sam kao jednu ciničnu dopunu otpora koji je ovde istaknut više puta. A ja nisam sklon cinizmu, ne umem tako da se izražavam. Zato sam tako to i doživeo. Dosledan konceptu da novinarskom konceptu, da novinarstvo nisu samo novinari, uključujući sve nivoje, nego da u novinarstvu moraju da učestvuju, ne da utiču samo, nego da učestvuju i oni kojima je novinarstvo namenjeno, a to bi trebalo i u mnogim drugim profesijama, ja ću, pa su naši čitalaci imali ne samo svoje rubrike i strane, ono u stilu među čitalacima i tako dalje, nego su učestvovali u najbitnijim elementima predstavljanja novinarske filozofije, stila, osobenosti politike i tako dalje. Od druge komentatorske strane, svakodnevne, u kojoj su najdragoceniji komentatorski stavovi upravo dolazili od naroda i tako dalje, tako dalje, da me ne povuče ta linija. Dosledno tome, ja ću da nastavim da budem izuzetno kratak, da bi se u ovaj razgovor uključili oni koji su izuzetno vredni, a to ste svi vi, i posebno naravno oni kojima sam izuzetno zahvalan drugarski, koji su koautori ove knjige. Posle ovako pametnih, umnih, precizno dijagnosticiranih stanja koje su iskazali ličnosti levo od mene, a ne skrivam, ja sam levičar, pa su mi zato i draži, zar tako nešto ne možemo očekivati i od Milinka Bujišića, koga čitate, naravno, njegove komentare, ili Slobe Jovanovića, Momira Čabarka, koji je učestvovao i u ratovima i u mirovima ratnim, Miodraga Mije Ilića. Vidjet ćete u knjizi kako je on deo jednog svog literarnog dela ugradio u kosmičku sliku, da kažem. Tu su i, ja slabo vidim žutu mrlju, ali nema teleskopske naočare. Tu je jedan čovjek koji me posebno oduševio, a nije iznenadio, zato što dugo godina sarađujemo, koji je napisao prilog u ovoj knjizi. To je, ajde da ne preteram, najvažniji u istoriji spoljnopolitičkog novinara politike Boško Jakšić, koji je jako radio u konkurentskoj kući, godinama smo bili konkurenti, napisao je za ovu knjigu prilog, što je neka vrsta trijumfa mog očekivanja i nastojanja da među pravim prijateljima konkurencije nema osim o tome ko će bolje učiniti uslugu jedan drugome. I Boško se zato i posebno zahvaljujem i znam da on neće da izdrži, da će morati nešto da kaže. Tu je naravno izišao je malo prve Moma Pantelić, s kojim sam također posvetio kao i s Boškom, doživljavao to što je novinarstvo u okolnostima koje su posebne, koje nisu preskonferencije, nego koje morate nalaziti tamo gde vam se čini da se ne vide. Morate ih otkrivati. I tako dalje, tako dalje. Tu je Slobodan Jovanović, koji je bio sve u novinarstvu, od glavnog urednika Ekspresa, imao konkurenta, navodno konkurenta, čiji su tiraži bili izuzetno veliki i u jednom trenutku smo bili ugrozili, svađamo se nas dvojica, on kaže da jedno pola godine su bili tiraži od Novosti, a ja znam da to nije prošlo boki ni 15 dana, ali mu priznajemo to. I bio je direktor Tanjuga, urednik knjiga, dakle čovjek izuzetnog znanja, širine i tako dalje. Zar ne očekivati nešto što će nam se dopasti od Milomira Kragovića, novinara, pesnika, urednika, čoveka koji je takođe našao svoje pesme koje je ugradio, vidjet ćete u knjizi, u ovu temu. Slobodana Reljića, kako ja volim da kažem, urednika nad piscima i pisca nad urednicima. Dakle, on ima i jednu i drugu osobinu, ili i jedne i druge osobenosti koje su apsolutno vrhunske.
Eto i koji je iz Nina, posle glavnog urednika u Anjoninu, prešao u moje novosti, došao u trenutku kad ja više u novostima nisam, što mi je posebno žao. Tu je Čedomir Štrbac, profesor, doktora, je, čovjek, ja ga ovako privatno zovem His Excellency, koji je bio u mojoj Indiji ambasador, veoma uspešan, kolega vaš, vi ste svi odlično, odlično znate i tako dalje. Dakle, čovjek takođe izuzetne moći izražavanja i naravno observacije. Žao mi je što Đorđe Vukadinović nije, on se izvinio, javio se pre toga, sprečen je da dođe i tako dalje. Dakle, stalo mi je da neko od njih bude saučesnik, bude učesnik u ovom razgovoru, a ja ću se samo pokušati naravno i da postavljamo pitanje, da razgovaramo, ja ću pokušati samo ono što je ambicija svakog čovjeka koji hoće nešto da kaže, a da ne ponavlja, jer ne mogu ono što je rečeno na tako briljantan način ja da iskažem, a i nepotrebno je. Htio bih da kažem nešto što se, na primjer, nije čulo ili ne bar tako celovito. Šta predstavlja ova knjiga? Šta sam ja hteo ovom knjigom? Hteo sam uz poznate međunarodne krize, stare i nove, većina zastareva i pretvara se u arhivsku, diplomatsku i drugu, možemo reći, građu. Uz metode nasilja, koje su sve ono što je primjenjivano kod nas, ali što je bilo uobičajeno u svim tim krizama u svetu, dakle, to je sila, nasilje, vojna intervencija, snaga od kolonijalizma, imperializma, neoimperializma i tako dalje, do najnovih vremena, dakle sve te krize o kojima smo pomenuti i nepomenuti pisali suočavajući se s njima, Kosovo je karakteristično i po tome što je sve to osetio, a istovremeno u razvoju kosmetske krize i određivanju sudbine kraja te krize primenjuju se i neki novi metodi. Ja sam i bar tako osetio. Ako ne novi sasvim, onda naglašeno upadljivi i sa akcentuacijom koje bi trebalo da dovede do nekih ciljeva koje sebi postavljaju oni koji te elemente koriste. Zato sam nastojao da knjiga, zato je i u naslovu to, da ta psihološko-etička komponenta čovekove ličnosti i pojedinačno i grupno navikavanje se koristi kao element u odvajanju Kosova i konačno legalizacije toga. Navikavanje je naravno druga vrsta, drugi deo, paralelna ljudska priroda. Teško se od navika osloboditi i onda kad vam te navike nikako ne odgovaraju. Dakle, navika je nešto što je često jače od vas i nešto čega se naročito ljudi klasičnog morala teško odriču, nemoguće, ona prosto vlada time. E, taj metod navikavanja upotrebljen je u navikavanje na nezavisnost da bi se kroz koncept koji je otvorila Evropska unija, kad kažem Evropska unija, automatski mislim i na američke interese, kroz prizmu priznavanja međusobnog, normalizacije odnosa do detalja, uslovljavanja te normalizacije odnosa, to normalizacijom odnosa uslovljavanja onoga što je cilj naše politike, a to je i ovih i prethodnih kabineta i tako dalje, a to je ulazak u Evropsku uniju. Da bi taj sistem navikavanja doveo do one tačke koja se ni individualno, ni kolektivno neće moći ne samo prevazići i odreći se nje, nego nećemo se moći na bilo koji način suprotstaviti. Ona će se iskazati. Do nje se dolazi raznim metodama. Najbolji je metod, naravno, onaj koji se stvara u javnom mnjenju. Najlakše je stvarati javno mnjenje obmanama. Metodi obmane, to je cijela jedna aparatura obmana raznih vrsta.
od bilateralnih do multilateralnih, od saopštenja do izjava, od, dakle, od svega onoga što treba na neki način opet da te navike stabilizuje. I metod koji je ovde istican izuzetno precizno, a ima još, to je ćutanje, ćutanje i prećutkivanje. Obično se, kažu i filozofi, istina prećutkuje. I zato je metod prećutkivanja primenjen i u ovoj fazi, i primenjen se i u ovoj fazi razvoja kosovske krize. Nigde, ni u jednoj krizi, od daleko istočnih, pa do kašmirskih, srednjoistočnih, evo videli ste, nijedna kriza nikada nije delovala na svetske tokove i na globalne odnose kao ova. Nide raznovrsniji, nide, protivrečnosti nide nisu raznovrsnije nego u ovoj krizi. Od komšije do vrha svetske, do globalne politike. Pazite, u Partišani u Indiji, to Boki zna, bio je nedavno, je 20 miliona ljudi muslimana ide na jednu stranu u vreme Mahatma Gandija, 20 ili više ide na drugu stranu, sukobljavali su se oni u susretima i tako dalje, ali ipak su tražili neke svoje celine. Kosmet je slika različitosti. Bili su jedni pored drugih. Bez obzira na neke navike, tradicionalizam Albanaca i tako dalje. Čitajte Marka Miljanova. Ja sam upozoravao neke naše političare i najviše, i molio ih. Čitajte Marka Miljanova, primenjujte Marka Miljanova, tumačite Marka Miljanova. To su putevi. Neki od njih gotovo da nisu ni čuli, nisu ni znali da on pisao. Kune vam se. Ali, dakle, moj dosluk, nisam uspeo to. Dakle, dakle, zbivalo se to što, pa ta kriza, vidite, ajde probamo da ju poredimo s bilo kojom. Evo sad, ovde, sve su ovde eksperti i tako dalje. Koja to kriza je tako uticala na globalne odnose na način da jedan pol i drugi pol oba za kratko vreme promene svoje suštinske stavove u ovoj ukrajinskoj krizi. Boki je jedan sjajan komentar napisao, članak jedan proširen, ja sve nešto Bokiju, jedan članak proširen, koji ulazi u anatomiju toga. Pa ono što je bila slaba tačka intervencionista bombardera, kako je politički bombardera na ovu jednu zemlju, kršenje međunarodnog prava, što je Jovanović, Živadin Jovanović izuzetno akcentovo, to je sada obrnuto u ovoj krizi. Sad oni koji su kršili pravo optužuju oni protivnike na drugom polu da oni krše međunarodno pravo. I tu dolazi do tog cinizma, do te nepotpunosti, nedoslednosti i tako dalje, tako dalje. Koja je to kriza to tako izazvala? Za relativno kratko vreme. Ja se ne sjećam. A manje više sam sve te krize pratio. Većina je ona nerešena i tako dalje. Znači, ja sam teo da osvetlim ono što se nedovoljno osvetljava i da ukažem na ono što se primenjuje na način koji je potpuno protivrečan načelnom stavu da mi Kosovo nikada nećemo priznati. Neki ni Indija ne priznaje Kašmir, podelu Kašmira, ili ni Pakistan isto ne priznaje, ni Kipar ne priznaje, ni jedan i drugi, podelu Kipar, i da ne nabrajam i tako dalje. A ova kriza, sad sam preskočio, videli ste ovih dana, Venecija isto traži, dakle, to je sve utjecaj ove krize. Putin se sada oslanja na taj koncept Kosmeta, koji je ga kritikovao svoje globalne protivnike, tako da je. Pa što Venecija se sada pojedinu. Znači, uticaj te kosmetske krize i Kosmeta nije, nažalost, da oduševljeno gledamo i tumačimo Bogorodicu Ljevišku ili takva kulturna i druga blaga koja su neponovljiva, a planetu sam prošao i video najveće lepote i najstarije vrednosti ovog sveta, jel? Od sanskritskih doba, pa evo do danas. Zato je Kosovo
mnogo više od gubitka teritorije i mnogo više od krize i mnogo više od poznatih kriza i deo našeg života i moj zadnji tekst u ovoj knjizi je, nosi naslov, sad bi me rekao iz redne govadure, neka ne, se ništa ne nosi, nego izlazi, oduzimanje od sebe. Ja to tako doživljavam, ubeđen da to svi doživljavaju, svi oni kojima je do istine. Molim vas, učestvujte u raspravi. Hvala. Hvala, čuli ste da među nama ima i autora jednog od poglavlja, pa bih ja zamolila nekog od njih da nam se obrati i, kao što je gospodin Brajević rekao, da uzme učešće u raspravi. Izvolite. I od publika. I publika naravno može da postavlja pitanja, kolege novinari takođe. A Bog je prozvosak. Ajde, Đorđe, da. Ajde, Đorđe, stigla. Ajde, Đorđe. Ajde, malo, malo predanje. Ajde, Boki, ajde. Hoći. Evo mikrofon za gospodina Jakšića, pa. Hoćeš ovde, Boki, da sedeš? Pa ne, evo, znači ovde. Pa ti nisi nago stojeći, koliko ne, ja znam. Ne, neka, neka. Pa ja zaista moram da se zahvalim Radetu Brajeviću, koji mi je ponudio da napišem neki svoj prilog ili razmišljanje na temu Kosova, imajući u vidu kolekciju autora za koji mi je rekao, koji takođe pišu. Dakle, Rade je znao unapred za moja neka razmišljanja o Kosovu, koja su drugčija nego što je većina tih tekstova. Dobiti priliku da objašnjavate neke svoje stavove je uvek dobro. Bez obzira, dakle, u ovom društvu u kome često ima suviše totalitarnosti, koje se često suviše ponaša po onoj floskuli da postoje dva mišljenja, jedno je moje, drugo je pogrešno. Dakle, bez te tolerancije, meni je zaista tim draže što sam mogao da dobio priliku da jednoj takvoj knjizi koja je svedočanstvo i dokument veoma koristan onome ko se bavi srpskom politikom, srpskom spojnom politikom, pozicioniranjem Srbije i danas u svetu i u budućnosti, jer će sve od čitav ovaj kompleks imati tu svoju radijaciju. Dakle, ponavljam, jako mi je drago što sam se našao u jednom takvom društvu i sa zadovoljstvom ću sada, pošto nisam uspeo da pročitam ove sve druge tekstove, ali sa zadovoljstvom ću ih pročitati, a to je onda najbolje kada omogućite da knjiga ostvaruje protok misli, gde možete onda da razmišljate i o argumentima drugih i da korigujete sebe ili da nekom drugom date priliku da on na isti takav jedan način razmišlja. Hvala, Rade. Hvala, gospodine Jakšiću. Hoćemo li da čujemo gospodina Vukadinovića, ko ima zanimljiv tekst? Nemam. Kosmet kao žrtva. Prvo, ja se izvinjam, ne znam da li su to... Neću. Da li su to organizatori preneli moje izvinjenje? Dakle, dobro. Tako da, čim sam završio, ja sam svratio, makar da pozdravim paneliste i vas ili one koji su mislili da će govoriti. Nisam imao inače šta pametno da kažem, ja sam ja knjigu dobio tek juče i iako znam mnoge kolege koji kažu da mnogo bolje gore kad nisu pročitali knjigu, jer kaže onda si opterećen sadržajem, a ovako kada nisi pročitao onda možeš da govoriš slobodno i to često bude bolje nego kada se spremaš. Dakle, ja prosto nemam tu praksu, možda je razvijem tokom vremena, tako da nisam hteo inače da govorim o knjizi, hteo sam da govorim o temi. Sad je mi tim vreme podmaklo, siguran sam da su moji uvaženi predgovornici, odnosno kolege, govorili dovoljno važnih stvari
ovoj temi. Svoj tekst da prepričavam ne vredi, ali ono što počeo sam da pozovem vas i da se i zahvalim Radetu Brajeviću. Samo jedna stvar zapravo zbog koje sam uzeo reč, osim toga. Prvo da kažem da je on jako dobar urednik, ima sve osobine dobrog urednika, naime, napadan je, dosadan, gnjavi, teško ga je skinuti s vrata, uporan je, nikad ne odustaje. I ja mu zahvaljujem na tome, jer da toga nije bilo, ne bi bilo mog priloga u ovom njegovoj knjizi. Dakle, vidi se da je stara i prava škola, i u tom smislu ta novinarska urednička. Druga stvar, takođe vezana za našeg autora i domaćina, jeste da je on, kao i svaki dobar urednik, pomalo varalica. Naime, ja nisam znao tačno zašto on skuplja priloge, ja sam mislio da on pravi zbornik o Kosovu, a ne svoju knjigu o Kosovu, a da smo mi tu onda da uveličamo i ulepšamo taj njegov autorski prilog svojim nekim vrstama recenzija. No, bez obzira što ga tu malo ofiram i cinkarim, ono što sam video, dakle, listajući sinoć, ovo je jako dobra knjiga, sad govorim o njegove knjize, ne govorim o našim prilozima, to je jako dobra knjiga, vrlo zrela, ozbiljna razmišljanja na važnu i ozbiljnu temu. To, dakle, nije nikakvo hajkanje, nikakvo onako guslanje i u lošem i u dobrom smislu te reči, nego ozbiljno, odgovorno suočavanje sa, kažem, velikim i teškim problemom i temom, državnom, nacionalnom, simboličkom, istorijskom ovog naroda, koju mnogi od nas i posebno od naših čelnika, bolje reći, pokušavaju da zataškaju, neodgovorno tretiraju i kada su se zaklinjali za nju i koristili je kao predizborno oružje, a isto tako neodgovorno i kada su je zataškavali i gurali po tepih opet zarad nekih političkih poena. Dakle, Rade ne samo što je dobar urednik, nego je dobar i autor i mislim da će se razvijati ako ovako nastavi, da će napredovati. Očekujem da bude još bolji. I sad zbilja i poslednje i najvažnije zbog čega sam i dao prilog o ovoj knjizi i hteo da kažem dve reči o njoj, a to je sam naslov, o kojem prepoznan su i drugi govorili, ali taj naslov koji je mene pridobio, čak više, pošteno govoreći, umem ja da odolim, nego njegovo navaljivanje, a to je ono navikavanje na nezavisnost. Bez obzira, kao i sve dobre, genijalne, pametne, kako hoćete, stvari su uvek jednostavne. Tako i ovo. Rekao bih da je u toj formulaciji sažeta suština onoga što nam se dešavalo od 99. godine. Sav ovaj proces, istorijski, politički, kojem prisustujemo, dakle, evo, više već decenije i po ili deceniju i po, se može u tu jednu jednostavnu sintagmu sabiti. Pošto i sam ponekad to umem da ubodem, zato sam prepoznao i hteo da pohvalim ovo što je radio Rade Brajević i da skrenem pažnju na to, jer u suštini mi ovih deceniju i po, bez obzira što se mnogo toga dešavalo, vlade su se smenjivale, padale, razne zvezde su ono zasijale i ugasile se umeđu vremenu političke i javne, ako bude istorije, ako bude, sam bit će istorije, ako bude ovog naroda i ove države, mislim da će ova decenija i decenija i poza nama biti upravo tako definisane, kao period kojim je Srbija i srpski narod milom i silom i brutalnom manipulacijom, a i suptilnim metodama zapravo navikavana na nezavisnost Kosova i Metohije. Nadam se da to navikavanje neće do kraja uspeti i ova knjiga je jedan od priloga, odnosno jedan od priloga borbi da tako ne bude. Hvala. Hvala gospodinu Vukadinoviću. Da li ima još pitanja, komentara? Gospodin Ilić. Znate, opet nešto o ovom naslovu. Jeste, on ima ovu dimenziju koja je rečena, ali ima još nešto. Čovjek se nikad ne navikava na ranu, na zubobolju, na čir, na žulju, cipeli. Znate, sve je ovo privid. Ja hoću da verujem da je ovo privid, istorijski privid. Nešto što nam se dogodilo u jednom političkom pragmatizmu pod velikom prinudom, pod velikom prisilom, ali ne mislim da je savest toliko utonula u letargiju da smo zaista potpuno digli ruke od Kosova. Ja u to zaista neću da verujem i ne verujem. Ja mislim, nešto mi je drugo palo na pamet, slušajući sve ovo što su gospoda pre mene govorila, znate, udara to na obraz, to boli, taj kukavičlu, ta sramota koja nas obliva, zaista.
Ja hoću nešto drugo da kažem. Ja mislim da forum, koji veoma uvažavam zbog ličnosti koje su ga pokrenule i koje u njemu učestvuju, bi mogao da pokrene jednu akciju u smislu ostvarivanja upravo ovih mogućnih programskih ciljeva koje je gospodin Živorad Jovanović ovde izneo. Ta akcija bi morala da dobije publicitet, morala bi da dobije oblik ankete intelektualaca, jedan angažman, širi društveni angažman, da pokažemo da nismo pali na kolena, da nismo umrli, da živimo i da znamo šta su naša prava i da pokušamo da nešto učinimo ili bar da kao savest ovog vremena i ovog naroda nešto pokrenemo i nešto pokažemo. Jer zaista živeti ovako dalje i ovako umreti je stvarno strašno. Stvarno je strašno. Hvala. Hvala. Da li ima još komentara, pitanja? Čedo, što je vas reći? Čabro, ajde priponite. Ne pominjite mene. Ajde, što je vas. Pa morate prozivati. Se čuo što kaže Đorđe. A i Žika osetio malo toga. Uvaženi skupe, drage kolege i prijatelji, uzimam rizik da posle sat i više razgovora kažem neku reč, a dosta je toga već rečeno. I veoma dobro je rečeno i čovek ima utisak koji ne može da izbegne da se čini da su sve reči već potrošene. I pitanje se postavlja čemu govorenje, čemu knjige. Danas se pojavljuju knjige razno razne sadržine i prosto u suočavanju sa tim šta se sve, koji sadržaji se stavljaju među korice knjiga, nameće se na odolju utisak da se u zlom vremenu i dignitet knjige urušio i nestao. Ovo je knjiga koja nam na neki način vraća nadu i potvrđuje potrebu i smislenost daljeg govorenja, nepristajanja na ćutnju i, blago rečeno, otklanja nam nelagodu ili, oštire rečeno, sram i stid zbog te ćutnje kada je o Kosovu reč. Skrenuo bih pažnju samo na tri momenta u ovoj prilici kada je o samoj temi reč. Jedan je momenat veličina teritorije u odnosu na zemlju maticu. Znate li recimo koliko kineski Tajvan iznosi površina njegova u odnosu na površinu Narodne Republike Kine ili indijski Kašmir u odnosu na teritoriju Indije? Negde oko 3% svega. Čečenija u odnosu na prostranstvo Ruske federacije je negde oko 1%, ispod 1%. A u slučaju Kosova i Metohije reč je o teritoriji od 12,3% Srbije. Jedna napomena. Druga napomena tiče se toga da Kosovo i Metohija kao politički, istorijsko-politički entitet u granicama u kojima danas postoji nikada ranije u istoriji izve u vremenu Jugoslavije SFRJ i SRJ nije postojala. Kosovo i Metohija nikad kao istorijsko-politički entitet. Zbog čega to naglašavam? Zbog toga što pored ostalog u završnoj ofanzivi za priznavanje konačno nezavisnosti tog entiteta se prenepregava taj moment. Insistira se na svetosti teritorije Kosova i Metohije, na teritorijalnom integritetu za Boga sada Kosova i Metohije. A kažem, nikad kao entitet, ni državni, ni regionalni, bilo kakav. U vreme Turske carevine je postojao Kosovski vilajet, ali i u drugim granicama koje uključivo i Makedoniju. Znači, to je drugi moment. I treći moment je pitanje granica tog entiteta. Polazeći od tog insistiranja na poštovanju teritorijalnih integriteta Kosova, mi imamo, kao što je već rečeno, granicu na krovu Srbije, na Kopaoniku. Nikad
ni u praksi međunarodnih odnosa, ni u teoriji se tako granica nije određivala. Hvala vam. Hvala. Evo. Samo sačekajte mikrofon. Ne mogu da ne progovorim dvije riječi kad je u pitanju moj prijatelj Rade Brajović. Ja sam davno rekao, to je bilo negdje sredinom 80-ih, da Kosovo uopšte nije srpski problem, nije jugoslovenski problem, nije ni evropski problem, Kosovo je civilizacijski problem. I ja mislim da jeste i to se pokazuje svakim danom. Europa nije u stanju da zaštiti svoje vrednosti, a ja mislim da su naše kulturološke, historijske vrednosti, u stvari evropske vrednosti, ali ne ove eštonske ili barlozove, nego one tradicionalne vrednosti koje će trajati trajno. Zamislite da ona scena kada onaj albanski idiot, drugi izraz nemam, lomi onaj krst na onom našem manastiru, zamislite da to čini na Notre Dame-u ili na nekom sakralnoj kulturološkoj vrednosti Evrope. Ali, to je opravdanje sljedeće i sviđaju mi se riječi, ne znam mu ime, onog italijanskog parlamentarca koji je kazao Evropa se ponaša kao ostarela majka koja izvršava naredbe svog suludog, bahatog i pijanog sina. Hvala. Hvala gospodine Zlopaši. Da li još neko ima neki komentar? Miša Janketić je među nama. Ajde, šajde. Prosto ti imate... Ne glumi, nikad ne glumiš. Imate potrebu da čujete predstavnika i trećeg najstarijeg zanata. Mi vam glumci to prepuštamo drage volje, dosta nam je i srebrna medalja. Što je čovjek? Što je čovjek? A mora biti čovjek. Tvarca jedna što je zemlja vara, a za njega vidi nije zemlje. Ime časno, zaslužili na njoj, on je ima rašta polezi. U vremenom i burnom žilištu čovjeku je sreća nepoznata. Prava sreća za kom vječno trči. One ne zna mjere ni granice. Sluše, više k vrhu slave penje, to je viši sreće neprijatelj. Zemlja naša, mati miliona, sina jednog ne može vjenčati srećom. Naše žizni proljeće je kratko. Znojno ljeto za njime sljeduje, smutna jesen i ledena zima. Dan za danom vjenčaje se tokom svaki našom na osob mukom. I što je čovjek? A mora biti čovjek. Tvarca jedna što je zemlja vara, a za njega vidi nije zemlja. Ime časno zaslužili na njoj, on je ima rašta polaziti. Hvala. Ukoliko nema više komentara, ja bih vam se zahvalila svima što ste došli. Da, imamo, da. Izvolite. Evo,
Samo mikrofon sačekajte, molim vas. Čestitam mom kolegi Radetu Brajiću i u ime veterana, novinara veterana, penzionera, na upornosti i zalaganju da ovu knjigu izda u pravo vreme i pored njegove zdravstvene situacije, mislim na probleme sa očima, to je velika stvar, jer otprilike ja je imam i znam šta znači za novinara i za ljude koji su pisali da i sada dalje rade i pišu. Toliko. Hvala, Draga. Hvala svima što ste došli. Ja bih vas pozvala da kupite knjigu gospodina Brajovića. Inače, prihod od prodaje ide u Fond za razvoj dečje literature, koji već više od 17 godina organizuje festival dečje poezije u Aleksincu. Hvala vam.